Ja ću za tobom. Strpljiva budi, pa ću ostati. Ko će strpljiv biti kada mu govori? Bet, ti čekaš mi! Što nisam umrla ko devojka? Da ne sretnijem te nikad? Da ti ne rodim sina kada se tako je zaplačenim ocem dokaza? Zar je on zaslužio da ga ovako lišiš naslednoga prava? Da si ga spola moje ljubavi voleo samo? Da si ga krvju hranio ko ja? Iz srca svog bi pre krv prolio nego da onog divljeg vojvodu za naslednika sebi odrediš. Svog jedinca lišiš naslednika. Oprosti, draga kraljice! Volite za njih vojvode su me na taj čin primorali! Primorali? Zar nisi ti kralj? Može li tebe neko primorati? Bedniče, strašljivi! Ti si upropastio samoga sebe, sina svog i mene. A domu Jorka si dao vlast i krunu. Šta to znači nego da si samome sebi iskopao grob i pre vremena u njega legao? Da tako perat ja! A ja sam samo žena obična. Pre bih dozvolila da me vojnici zbadu u svojim kopima. Neko što bih na takav dogovor pristala. Tebi je život vraži od čao. Sviđa ga, draga Margaret. Odlazi. Nisu više s tim govorio. Ostavi mi barem sin. Da ga dušmani tvoji ubili. Severnjački će rodovi poći za mojom zakletvom čijim je razmijen, a razmičen je na tvoju sramotu. Moja je vojska spremna.